Putovao si na dosta turnira i u Srbiji i u okruženju, upoznao mnoge gradove i klubove. Šta izdvaja, po tvojom mišljenju, Spartak ovde u Subotici od drugih klubova? Pa, ovde u Spartaku veoma su dobri uslovi za treninge i za turnire. I naročito je lepa priroda oko... Preživjela je dobro. Lepa je priroda ovde u Dudovoj šumi i... Dobro, a je li ima ovaj, kako bi rekao, misliš da ima dosta dece sa kojima možeš da treniraš i da li je to prednost recimo odnosno na neke druge klubove? Da, jeste, ima i mnogo trenera i samim tim ima i mnogo dece koje treniraju tenis i mnogo uspješne dece. A kvantitet vremena, jel opet ti znači da možeš dosta da provedeš na terenu, da nije to ograničeno, naročito leti koliko čujemo od trenera Šakića? Da, nije ograničeno, možemo da dođemo na neke sparinge i tako kad god hoćemo, kad se slobodni teren. Dobro, i samo reći kratko, šta se... Je sledeće, gde ideš? Pa ima ovde jedan turnir do 16 godina, prvenstvo Vojvodine, pa ću probati tamo nešto. Da, dobro, da, vidim, navikavaš se sa dečacima koji jako ide. Da. Hvala ti. Ništa, hvala.